Pa dobro, evo posle poraza u Ivanjici moramo da smognemo snage da odigramo što bolji meč. Ima par povređenih igrača, ali koliko vidim, kroz ovu nedelju će se vratiti Gnjatić, tu je krenuo sa nama i Ljubinković, tako da mislim da ćemo da budemo kompletirani za nedelju. Pa sigurno da nas kroz celo prvenstvo krasi taj brzi napad, što smo i pokazali u početku prvenstva. Međutim, u nastavku smo malo posustali, da li umor, mlada ekipa, neiskustvo, ali nadam se da ćemo u nedelju pokazati da nam je dalje to vrlina.